Pozdrav bre ljudi moji, kako ste? I u ovoj epizodi ćemo loviti onog tigra tamo što se nalazi. Evo, to su neprijatelji. Fuck, bitch! E, to mi treba, macan. Svaka čast, hvala. Idemo, joj, došli su još. Bio sam što pauzirao, moram sam da neko bišu u sobu. Ajmo dalje. Jeste šugavcijenta. Ajmo polako. Pomogu. Šta je ovo? A ne gledam je ovo. Ajmo polako. Aj premotat ću ovo kad stignem do tigrova javit ću. I evo nas vraćamo s jednoga tigra na onoj drugoj strani. Sada me ne ubije, bit će ekstra. E, tigriću. Aha, šta je ovo? Fuck! Ubio ovo strane. Krokodil nas napao. Fali još i onaj prc. Ko vas ganja? Aha! Zašao! Koji what the fuck? Ja bi se. E tako. I to je bilo to. Pozdrav.